Najpre mi smo raspisali javni poziv za realizaciju programa stručne prakse. Stručna praksa je završena, odnosno poziv je završen 11. marta. Mi imamo rok od 30 dana da donesemo odluku. Ono što mogu da kažem da je interesovanje izuzetno veliko, kao i svake godine, ovo je najpopularniji program. Ove godine su 53 poslodavca konkurisala i iskazala su potrebu za 82 lica. Prema lokalnom akcionom planu zapošljavanja mi imamo opredeljeno 7,6 miliona dinara i planirano je da budu angažovana 30 lica, 23 sa visokom stručnom spremom, 4 sa višom i 3 sa srednjom stručnom spremom. Ono što je interesantno je da u odnosu na prethodne godine imamo povećan broj lica koje su se javile sa srednjom stručnom spremom, što nije bio slučaj prethodnih godina, ali svakako da je najveće interesovanje onih sa visokom školom, odnosno sa fakultetima. Što je bila intencija lokalne samouprave? Upravo tako, gotovo blizu 90% sredstava mi usmeravamo na visoko obrazovane kadrove sa ciljem da njih podstaknemo, da im pružimo šansu, jer kao što znate, u ovom gradu su oni upravo kategorija koja najteže dolazi do posla i želimo da bar na taj način njima izađemo u susret i da pomognemo koliko se to može. Drugi program koji je takođe završen, odnosno konkurs završen, je program javnih radova. Završen je 25. marta, javni poziv je istekao i po ovom pozivu su ukupno pristigle 28 prijava je pristiglo, tako da odlučivat ćemo u narednih 20 dana o projektima koji ćemo finansirati sredstvima opredeljenim za javne radove. Budžet za javne radove ove godine je 6 miliona dinara i nešto je više u odnosu na prošlu godinu. Očekujem da blizu 20 projekata bude podržano. Takođe, prethodnih dana mi smo završili formalnosti što se tiče pokretanja obuke za šivače u saradnji sa ugovornom okružnom privrednom komorom Pirot, kompanijom Nemirolio i tehničkom školom Pirot i praktično sada počinjemo sa realizacijom i ovog programa. Prvih 30 lica koje su se prijavile da žele da učestvuju u ovom programu proći će i teorijsku i praktičnu obuku i nadam se da će nakon toga moći brzo da pronađu svoje uposlenje. Mi u skladu sa tim planiramo da organizujemo i drugi i treći krug obuka, tako da ja koristim priliku da sva zainteresovana nezaposlena lica pozovem da se prijave ukoliko žele da prođu ovu obuku i da nađu svoj posao u okviru tekstilnog sektora. Prijave mogu da izvrše kako u Kancelariji za lokalni i ekonomski razvoj, tako i u prostorima ugovorne okružne privredne komore Pirot. Jedan od programa koji se realizuje nešto kasnije, s obzirom da zavisi od potpisivanja vašeg sporazuma sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, jeste program za samozapošljavanje. Kada očekujete da se potpiše sporazum i da krene praktično realizacija i ovog programa? Jedini program koji se nešto realizuje od ovih jeste taj program samozapošljavanja, s obzirom da smo mi ušli u proces sufinansiranja sa Nacionalnom službom, odnosno podneli smo zahtev za zajedničko finansiranje ovog programa. Odgovor očekujemo s njihove strane tokom maja meseca i ja se nadam da ukoliko pozitivno reše naš zahtev, već juna meseca imamo raspisan javni poziv za samozapošljavanje. Ono što smo mi planirali jeste da sa nekih naših 3 miliona dinara finansiramo ovaj program i nadamo se da će Republika sa 2,5 miliona dinara finansirati takođe ovaj program i planiramo da sa tim sredstvima dodelimo negde oko 27 subvencija za počinjenje sopstvenog posla u iznosu od 200.000 dinara.